Radimo freestyle rap, znači idemo, pustimo instrumental i ja bacam rime iz glave na osnovu toga što vidim. Malo da snimimo eksponate i da ja kroz freestyle rap malo objasnim šta se ovde dešava. Evo nas ovde ko da se išli smo sa planine, došli smo na najveću izložbu slanine. Brate, ovde izložena je najbolja roba, a čovek ovde je izvadio, ako hoćeš probaš. Brate, vidiš svako nasmejano lice, oko mene su kobaje i pečenice, oko mene ima, brate, raznih proizvoda, zato sada među njima došao sam ja da hodam. Brate, pozdrav za mog brata Marka, vidi, brate, ovde ovog kuvanoga čvarka, ovde su i slanine i razne te kobasice, svi, brate, ovde sada pune te kasice, jer narod kupuje i vole svi da jedu. I posle nek mi neko kaže da predstavljamo bedu, pa pogled, brate, ovo sve se dimi, sve miriše. Najeo sam se, kuraz, da ne mogu više, ne mogu više ni da jedem, ni da pijem. Ubio sam se od piva i rakije, zato više, brate moj, neću da se voštim. Pojeo sam čvarke, jeo sam i neki rošti. Vidi, brate, ovde kako ova para kulja, ove kobasice su usred ovog ulja i sve to pršti i sve se seje. Grasshopper tu je, pa sreća se smeje. Dobro došli ste na najveći događaj u gradu, u Kačarevačku slaninijadu. Grasshopper tu je, sad se samo šeta usred, brate, ovoga kačarevskog geta. Zato samo cepam, mikrofone cepam, na slaninijadi priča jako lepa. Bam!